Ljudi, ukoliko vam je kojim slučajem potreban novi telefon, moji prijatelji sa stranice Klik do sreće na Instagramu organizuju giveaway u kom će deliti dva stvarno nevjerovatna telefona, Samsung Galaxy S21 Ultra i iPhone 12 Pro Max. Da, bukvalno prebrutalni telefon, i sve što treba da uradite, da njih zapratite i profile koji oni prate. Tako treba da zapratite određen broj ljudi i postoji velika vjerovatnoća da ćete osvojiti neki od ovih telefona, a oni će sve jednostavno na svom Instagramu pokazati, uživo će izvlačiti, tako da vidjet ćete, naravno bit će i tu dokaz da su izvučeni nasumični ljudi, tako da idite svi zapratite njihov Instagram ako želite da pravim ja neki giveaway u saradnji sa njima koji će biti moj giveaway i gdje ću ja da dajem vama na kućnu adresu neke brutalne poklone. Također podržite ovo, pa onda možda i ja napravim neki projekat s njima. Idemo ljudi, izgrmite, a sada kreće klip. Snimanje spota za pesmu Goldenito. Dobrodošli ljudi, a on ne snima. Dobro. Bože, ja bežim. Ja rekao dobrodošli ljudi. A što, što ti je blam? Moraš da budeš. Ljudi, nije je blam spota, a blam je behind the scenes, kao iza kamere. Ljudi, evo nas na prvoj lokaciji. Tu sam ja, tu je moja devojka, kako se zoveš? Ja zaboravio kako se zoveš. Kako da te zovem? Evo ti ga Lazar, ćao. Znači ljudi, Lazar će da bude devojka u spotu. Tu je Boki, brat. Oš ti da budeš u vlogu? Moraj, Andrić. Ne, što? Aj. I tu je brat sa dronom, tu je Aki. Cortex Production, objasnije neke stvari, brat. Ja ljudi, visok 120, pokaži kameru gimbal, ovo ono. Vidite ljudi kako sve to izgleda. Što ti bežiš, dođi u kadar. Znači, a, ljudi, ona hoće da bude u spotu i onda da pobegne od mene. Da, ljudi, mora da mi našminka bubuljice, tako da ajde. A nemoj mnogo da zoomaš bubuljice, zato što su ružne ko đavo. Kasnije snimamo i sa dronom, vidite kako je dobra pozadina. Auto je najbitniji, tako da spot ne treba da bude, neće biti neka komplikovana tematika, tako da krećemo. Pom pom pomeraj, 200 konja te mi daj, obrnuta koža na volan. Haoboj spoliraj, ovaj auto novi raj, idem brzo, krivi put, baca ga u stranu. Pozi se lagano, on želi sam do glinja, kupio sam Benz, Benz, Benz. Ja sam umorio, ljudi moji. Krenula pesma opet. Glasi! Ljudi, umorio sam se. Žega i vrućina, 370 stepeni. Sad će ljudi još malo mrak. Tek smo počeli da snimamo spot u 5:30, tako da eto. Sad ti, dođi. Znači ljudi, mene moja devojka ne voli, ja ne mogu da verujem. Zašto me ne voliš? Zato što nismo zajedno. A znači, treba da budemo zajedno pa ćeš me tek voliti. Pa to nije onda prava ljubav, moraš prvo da se... Šta ja pričam? Idemo ljudi, nastavimo da snimamo spot. Sad će ona kao da izlazi iz auto, ovo ono. Nešto ćemo skonda, ja ni ne znam šta ti da uradiš kao. Ne znam. Dobar dan. Ja ti napravim ima ja ideju. Koju ideju, brat? S njim njom kako se šminka. S njim je... I onda isteram iz kola ovako. Ti si ovde kao nešto za telefonom radiš. Peđa kurca. Dobro, nemoj ga, nemoj ga mnogo zamiriti. I šta onda? I kako se zove, i ona priđe tebi. Misliš? I onda nešto nam pojena. Ej, ja bi ga, ne znam, vidjet ćemo ljudi. On ne snima mene. I on covid. Ništa, ajde, a nemoj, što da se šminka? Dron od 5 miliona eura, kao što vidite, tako izgleda. Hoćemo da napravimo foru kao što je Rasta pravio u svojoj pesmi. Ja kopiram. Znači, ljudi, onako da mi dron brzo proleti do auta na neki način. Tako da to ćete vidjeti. Da, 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 dron, zoomiraj ga. Priđi me. A ovaj, ubiće me. Ubiće me. Evo, ljudi, vidite kako izgleda dron. Nećemo bliže od toga, zato što ljudi to ujeda jednostavno, znači taj dron toliko je jak mašina i on će ovako brzo da se zaleti, znači do auta, znači bukvalno ovako će ići, vum. Alo, gledaj kameru, nemoj ništa raditi, samo gledaj kameru. Bruk. Meni povek bez friends. I. Goldi, Goldi, Goldi. Njom sam danju pare stavljao na stranu. Evo, evo. Zvezda u stranu, nikad neće da ne stranu. Pom, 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 eraj 200 konja, to mi daj. Obrnuta koža na volan. Ali ovaj Benz, ovaj Benz. Šta imaš da kažeš za vlog? Top. A? Top. Kamu kliknja? Vidi se. Da. Dođi kod mene, daj best friends. Pozi se lagano, ne želi se dobro. Najveća kamera na Vulkanu uskoro. Kako se zove, brat? Aki bre. Aki bre, kako na Instagramu? Aki bre. Ozbiljno? Dok, ima neko donja crta neka? Ma nema ništa. Goldi, malo opuštenije jebote. Niti drug. Kreni ka dronu! Ajmo! Bom, bom! Neće ovo sići ovaj dron. Moraš malo veći hype, ajmo. Ali ovaj band... Pustimo muziku! Ljudi, ven se, da se ću modi, je, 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 je. Merzal je, merzal je, merzal je, merzal je, merzal je, ne znam.
Ljudi, ovo je behind the scene. A sad ste ga sjebali. Lol. Znači, Goldie je nervozan. Znači, ljudi, ja sam sam počeo da pevam bez pesme. A? Ste mi ga objasnije? To što sam ti krenuo bez... Aha! To što sam ti rekao da kreneš ka dronu. Dobro. Ti si bio pored nje, ali glupo je da si konstantno... Zeman se. Glupo je da si konstantno pored nje. Kako si? Uoči, brate. Znači, malo budem kod nje, kao ja tebe volim, ono, volim te, i onda kasnije ti kao ne volim, idem kod mene. Refren je voliš, i onda kasnije ideš, a hajpuj, brate, ne... Kupio sam ovako, ljudi. Doći kod mene i pobedi, bez će. Evo je mečka, ljudi, ovo je S klasa. Sanjao sam da nju par stavljao na stranu, zvezde, a ti bolje od Ibaga, evo. Pom, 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 raj, 200 konja, to mi ide. O, buš poli, raj, ro, po, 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 piš. E, sad hajp, sad hajp. Bravo, ajmo. Brr. Bravo, još hajp, ajmo. Dobro, ne skači ko Mihajlo Madić. U nju gledaj, niti! Kjer je ovo? Priče njemu, priče, tata! E, avo! Kupio sam merca i za glavu si hvata, ne! To na gene je, to teče mi kroz mene i... Tu će kod mene i pobedi best friend! E, avo! E, avo! Kaže Bojan da ne snimamo samo ovdje, nego da snimamo ljudi i ovdje. Znači da se popnem na ovo sranje gore. I ljudi... Ovdje će biti dobro. Znači, ljudi, ja sam krenuo kad čuo neki vepar ovdje mi iskače. Napao nas konjski vepar. Znači, ovdje da se popiš neko kad... A znaš koliko je to jako visoko? Daj mi ti grbače. Na krkače si, kaže. Vidite koliko je to visoko, ne mogu se ja popiš. Sad ste bar isti visinu. Da. Za malo. A gdje, ja već 3 metra. Dobro, ajde, radite nešto. Lazare Jeličiću, dođi vamo, bre. Ha? E, on, stop. Alo! Alo! Daj mu grbaču. Ti si visoko, daj mu grbaču, stani ovdje. Ma neću na krkače, kako da se spustim full damage dobijam. Aj, Veno, znaš kako će biti dobra scena. Brate, mogu i u grobnu. Eno, otvorena šahta, hoćemo unutra. Snimi šahtu. Slučaj, brate. Daj, nek se popni ovdje. Pusim ja, kamerman u stvari. Snimi Lazara iz Neverova, šta priča po njemu. Joj. Kaže se, na krkaču, jel tako kamerman? Da mu daš grbaču, da znaš kako će biti dobro. Neće biti dobro. Jo, da li znaš kako će dobro snimiti? A pazi, tako ga napališ, kažeš, ko klinac je za ovaj neki. Nije to neko piše, ajde. Tamo malo. Idi bre, kurac. Koliko ovdje da se popne? Ajde, Acki, daj mu. Acki će ti dati gigija. Ajmo grbaču. A kako će da siđe? Siće, ja ću ga spuštati na ventilator. Ajde. Bench. Pa pomozim. A šta je dom? Stani. Alo, Lazare, ajde, pomoj. Ali ja nemam gdje da se uhvatim. Znači, ljudi, ovdje... Jako je visoko, Bojane. Brate, moćeš, verujem. Aj, buraz. Juko. Ajde. Bravo, Jeličić. Ono u tom spotu što je bilo, to je nisko bilo, ovo je jako visoko, ne može. Moće, verujem. Trebaju nam bar merdevine. Evo, ljudi, dolaze fanovi, znači, na snimanju spota. Aj, pratiš kanal, kako se zove kanal? Tvoj. Dobro. Dobro, znači, znate. Aj, ste bar bacili sub? Znači, ljudi, ne sluša se sad samo Goldenito, Vance, nego se sluša i Teodora, pozdrav za Teodoru. Tu je brat Lazar. Napričamo sad jednu sliku za Instagram, znači, ljudi, bukvalno ovako će izgledati. Vidite zalazak sunca, vidite auto, tu su ksenoni koji se vide da su upaljeni. Tišina! Mislim da će tako najbolje ispasti ako se odradi. Devojka se malo upustila. Bila je zgnječena prvo, a sad je opuštena. Je li dobro fotka taj fotoaparat? Ne, zašto ne treba? Da! Ajde! Pa tverkuj! Ja da tverkujem. Aj ti! Ne. Znači ispred je Simi, snimi ga. Nećemo moći dugo behind the scenes. Pogledajte Lazara, zumire Lazara. U gepeku. Pogledajte kakvi ludaci snima. Krećemo. Kako se zove, devojka me snima za behind. Lep je zalazak za sunca. Pogledaj, snimi moju facu kako je lep zalazak. Aj, još malo! A ne vidi se sunca, džaba. Aj, još malo! Nisam ni rekao tvoje ime. Tu smo Miki i ja, znači ljudi... Kako da ti zovem? Ljudi, znači tu smo Kuki i ja, znači moja devojka Kuki. Završili smo snimanje spota, delimično. Snima je kamermane, da li znam ja ukržam tako da... Sad dam žmigavac, ne zove. Ima nekog iza? Nema. A ja ne smijem brže od 50. Žena brže vozi od tebe. Pa idi s nekim drugim ako ćeš brzo. Pa žena bolje vozi. Idi s nekim drugim. Ovo ja mislim deo grada, ne smijem brže od 50. 51 sam išao, sorry Republika Srbija. Uveče ćemo snimiti neke kadrove. Devojku sad ostavljam, ona ide da se vidi s njenim dečkom. Ovo, to nema smisla. Kriki, moju devojku. Izduvane mi je promenio. Šest imena mi je promenio. Da ja imam ovako osvjetljenje za klipove, pa ja bi se oženio. Lid.
Xenoni su objasnili neke stvari. Pa brate, možemo mi spoti s mojom s kamerom, vidi kako dobar kvalitet, a? Ne. Nismo završili snimanje, rekao sam da trebamo i uveče da snimamo. Aj, znam ko demon. Pogledaj me, uki ku. U mraku mi se najviše sviđaju scene, verovali ili ne. Vidjet samo sa drona. Prebačeno ti je, brate, sa drona, jel tako? Yes. Imaju dovoljno vremena editori da objasne neke stvari. Do tad ćemo da ležimo na bencu. Kupio sam benca i za glavu se hvatam, ej. Ovo mi prateća oprema za osvjetljenje. Vidite ljudi. Tu je, znači ljudi, vatromet izgleda neko slavi. Zato što pravimo novi kadar za spot. Tu je jaki kamerman. Znači nisam video kako izgleda. Aj sad. Brate, o, brutalno! Ocenite u komentarima, napišite kadar jednako od 1 do 10. Spot je oficijalno gotov, ljudi moji, tu je Benz. Vidimo se, brate moji. Vidimo se, brate. Hoće iskidati spot iskreno? Ja verujem da hoće. Pa nemoj, brate, samo da veruješ, nego budi iskren. Budi iskren. Iskreno će iskidati, tako da ljudi, to bi bilo to. Lajkujte ovaj klip, subscribeujte se. Nadam se da vam se svidjela pesma, slušajte još uvek Goldenito Benz. Do sledećeg videa. Lajkite, subscribe-te se, uključite obaveštenje, pošto subscribe do sledećeg videa, Zlatni brat vas ljubi u vrat.